U hotelu River Inn u Starim Banovcima održana je tradicionalna 55. po redu manifestacija Izbor za najboljeg sportistu godine. Nagrada za najboljeg sportistu u 2023. godini otišla je u ruke Milice Medved, kapitena odbojkaškog kluba Jedinstvo, koja je ujedno zasluženo i najbolja ekipa. Od moje 7. godine treniram u odbojkaškom klubu Jedinstvo, sve sam naučila ovde, ovde sam ponikla i stvarno mi je drago da sam izabrana za najboljeg sportistu, a što se tiče moje ekipe, to sam već rekla, pošto imamo neverovatne rezultate i zaslužili smo prvo mesto i mnogo mi je drago i zbog njih. Dobili ste i novčanu nagradu, da li znaš gde ćeš potrošiti taj novac? Pa ne znam, još sigurno da ću častiti devojke u kafeteriji, a posle ne znam. Nagrada za životno delo pripala je Jaroslavu Balažu Geri. Njegova karijera traje pune 53 godine. Inače sam rođen na fudbalskom igralištu u Staroj Pazovi, gde su moji roditelji bili domari. Do 60. godine smo tamo živjeli i onda sam uvijek bio u sportu, vezan za sport i ne mogu ni da kažem sve koliko mi je drago što se desilo ovako nešto. Svima poznat Tomislav Crljen odneo je nagradu najboljeg sportskog radnika. Osjećam se mnogo lepo. Prvo, fudbalski klub je napredovao, ušao je u viši rang, stabilizovali smo se i vrlo mi je drago da eto, sam jedan od članova tog kluba i da sam dobio ovu plaketu. Zahvalio bih se svim predstavnicima opštine Stara Pazova koji su pomogli da dođemo do toga. Ljudi kojima treba odati najdublje priznanje svakako jesu sportisti sa invaliditetom, a najbolja je ekipa u streljaštvu iz udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem. Pored sportskog tog segmenta se i rehabilitujem kroz rad, kroz treninge, jedan drugi vid aktivnosti nego što imamo. Istina je da to zahteva puno energije, svega onoga što i inače kod sporta postoji, ali nama je ovo zaista velika stvar. Dejan Majstorović je najbolji 3x3 basketaš u istoriji ovog sporta. Ponosni sugrađanin i meštanin Starih Banovaca, zasluženo je ponos čitave zajednice i Srbije. Naravno da sam počastvovan kad dobijem od svojih sugrađana i iz svoje opštine kad dobijem ovako lepu nagradu. Znači mi puno i ja pokušavam u svetu, na svim turnirima da svima pokažem odakle sam. Znaš kako, kad te pitaju odakle si, ljudi kažu Beograd ili Novi Sad, ja sam ovih Banovci. Pa kao, gde je to? To vam je centar Srbije i tako da s ponosom uvijek govorim svuda odakle sam i mnogo mi je drago da sam prisustvovao ovoj sjajnoj manifestaciji. Lokalna samouprava finansira oko 80 sportskih klubova sa teritorije opštine, a predsednik Radinović je poželeo da se samo nižu uspesi, te će biti zadovoljstvo uručivati još nagrada. Jeste da je to i teško i obezbediti sredstva, ali i ponosni smo na to. Znači da se trudimo da mlade sklonimo sa ulica i svih onih nepoželjnih stvari, pogotovo kada je u pitanju školski sport i mlađe kategorije, jer odatle kreću da se bave sportom deca. Drugo mesto u kategoriji najboljih sportista pripalo je bodybuilderu Nikoli Zlatoviću. Treće mesto pripalo je košarkašici Aleksandri Mužević. Drugo mesto u ekipnoj kategoriji dobio je ženski rukometni klub Mladost, a treće karate klub Mladost. Najbolji trener je Jovo Caković na čelu Jedinstva, najbolji sudija Anđelka Šavija. Najuspešniji školski sportski kolektiv je gimnazija Branko Radičević, a najmlađa dobitnica i nada sporta je tekvondiskinja Nina Grujić.